Pusti me, još samo jednu ružu da ti dam. Jo, kako ću ići ako budem bez kose, kako ću ići ćelava? On mi je rekao, pa ići ću i ja ćelava isto sa tobom. I išao je tako bez kose sve vreme dok meni nije stigla perika. Sanjao sam ja kako grlim tvoju dušu za dnjipu. Koliko je on zapravo tu za mene, u svakom trenutku, u svakom smislu, što se tiče bilo čega, koliko je on u stvari požrtvovan i koliko on sebe daje, koliko je on posvećen, to je stvarno nešto neverovatno. On je tu da mi spremi doručak, on je tu da mi spremi ručak, on je tu apsolutno u svakom trenutku. Sve ću ponela gore, čuvaj je i čekaj na mene. Ramen tvoj na mojim grudima, lepi kao svaka pesma Berlina. Kao svaka pesma Berlina. Za ples? Da. Čekaj, drži nam imamo ritam, tebe. Imamo ritam. Jako mi se skliže. Šta ti se? Skliže. Kao da je Karić bio sam i ikad u životu. Ovdje su momci se spredali da su bili... Nisam čula. S tobom, obojica i... Možda pričaš što god hoće, ja sam rekla. Gledalci su to shvatili kao priznanje od obojice. Mogu da kažu ove što god hoće, mogu ja da kažem da sam bila sa Brad Pittom, tako da... Bio sam sa Anom, bio sam s Milicom, bio sam s Jelenom, dopisio sam se s Radinom, dopisio sam se s Majom, bio sam s Ivom. Čekaj, stani sad. Sam se vidio, ništa nisam imao s Unom, sa... Svaki korak tvoj, ja želim da znam, svaki dah i svaki strah. Svaki pogled tvoj i šapet i smeh, svaki tvoj san i greh. Samo kad me pogledaš ti, tada lepa postane. Ono vremena je trebalo mi tebe da pronađem. Samo tebe želim ja i nikoga više dok vreme se piše.
Koliko je? 3. Molim! 337. Od prilike. Sam izračunala svoj hrček glavicu. Normalna, bre. Ja sam ti rekao. Ja tebi kažem, nemoj da me vređaš. Što? Što? Da. Kad si džukela? Ma šta ima da dobacaš kad se ja ovde kidam, bre, si normalan? Ne se zbog mene kidaš! Da, zbog nas! Zbog mene kidaš! Ne radiš to! Ne radiš to! Ti si meni rekao da te bočiš na vatak za dete. Da. Pa ja sam ovde s tobom, nisam s njima, bre! S tobom sam! Zbog mene, ženo! Ne sanjaš se zbog mene! Bitno je što si me slagala i to je to. A marš. Ma marš ti, bre! Zobrazniče, jedan, marš ti, kako bre, da ti nacrtam, bre. Kako marš da ti nacrtam, tamo, kako je bilo, marš ti kako tamo. Da ti nacrtam. Nema šta ti me da crtaš, ja sam vidio. Sve, ću ti napravim primere, sve. Gde si gledala na kvano, gde si gledala periferi vidom, gde si se trtila, gde si stala s Brendonom da pričaš na mero 3 sata, koji ste sedeli jedno pored drugog u... E, cu. Pa cu. Pričali, nećeš da uzmeš jedno. Nemoj! Idim dole, nemoj da budem grubi i da budem... Siđi dole. Neću! Siđi dole, pusti me, ajde. Nemoj, pusti siri me se. Uzem, ajde. Nemoj. A nećeš da mi se cokćeš, sve. Nećeš da mi cokćeš, ajde. Nećeš da mi cokćeš, nećeš da mi cokćeš. Upas, mater, usta svima. Sad sve znam, tada nisam znao. Sad sve znaš, sad je bitno. Da, ne znam ni sad. Da, znaš. Ne, nego ću sutra videti. Ti živiš za uspomene, jel? Pa ajde onda ostaje me danas, da se ne mučimo sutra, da nemamo probleme u WC-u i da nam se ne znoje dlanovi. Ne razumem, šta ti to znači? Okej. Okay.